Da li će jedan od prvih zadataka novih Marica Ministarstva pravde biti prevoz lidera Srpske radikalne stranke na aerodrom da bi bio izručen u Hag, moglo bi da bude poznato posle saslušanja zakazanog za sutra ujutro. Međutim, Šešelj smatra da je zapravo odluka na vladi. Ne zanima ga ni stav predsjednika Tomislava Nikolića po kome je Srbija država i ima međunarodne obaveze koje mora da poštuje. Ovo i nije u okviru njegove nadležnosti, on je hteo samo malo da dosoli, da začini već napravljenu čorbu, ali na vladi je da donese odluku. Kakva god bude sudska odluka, vladina je posljednja, jer ministar pravde na kraju potpisuje sam akt o isporuci, ako do njega dođe. Moj stav vam je poznat. Premijer je odgovarajući na pitanje da li će lider radikala Vojislav Šešelj biti izručen Hagu, rekao da još čeka objašnjenje Haškog tribunala zašto Zdravko Tolimir nije pušten na slobodu. Za mene je kao predsjednika vlade Srbije najvažnije život građana ove zemlje. Zdravko Tolimir je preminuo u Haškom tribunalu, a nisam dobio objašnjenje i obrazloženje zašto nije pušten na slobodu i dalje čekam to objašnjenje i obrazloženje. To je sve što im u ovom trenutku kažem, a Srbija, razume se, uvek će poštovati i principe međunarodnog javnog prava i zakone koje je sama donela. Reč je o slučaju koji je u rukama suda, odgovara Šešelju ministar pravde. Da li je moguće nekada u Srbiji da postoji pitanja na koja nemate isključiv odgovor? Dakle, mi smo Srbiju podelili u situaciju u kojoj da li će Vojislav Šešelj biti izručen ili neće biti izručen. I sve nam je ili crno ili belo i ne postoji ništa između. Znate, to vam je kao ova priča, ili si za Rusiju ili si za NATO. Čekaj, pa ovo je Srbija, valjda je naš zadatak da prvo budemo za Srbiju. Tako je to i u ovoj situaciji. Šta će se dogoditi do 31. marta? Ja zaista o tome niti mogu, niti znam da govorim. Ministar je napomenuo da redovno informiše Haški tribunal povodom zahtevanih izveštaja koji se odnose na troje radikala optuženih za nepoštovanje tribunala, ali da ti odgovori nose oznaku poverljivo i da o njima ne može da govori.